Slušajte sad ovo, Jana kao ja ću to da ti iscedim i ona ovako stiska. Ti si mi molio da ti iscedim, a mi Jana, sred metroa. Ana cedi i bubudica pukne. Ovdje, sve na mene, a Jana... Ovdje ovako sve. Ja rekao ne, buraz, what the fuck, šta se ovo dešao? Jana krenja da urli, da, i na kraju kora me dao onaj papir. Katrin. Da, užas buraz. Koliko su dugo zajedno, godinu i po dana? Mnogo me sad sramota, što smo ispričali, malo bi u zemlju sad probao. Dobro, šta ima veze, buraz, to je prirodno stanište. Sve krv ovako. Nije ovo što je prirodno stanište, da se sam fazan, samo nama dešao. A ovdje mi je bila baš bubunica. Ana, prelepa si. Hvala, trenutno ni nešto ne ličim. Znaš da mi fali 500.000 da dođem do 900.000 ne vidim. 50.000 misliš? 500. 500 subscribera, da. Pa doćiš večeras, danas. Gdje se prijavimo ovdje, očitamo komentare? 50.000. Ti kažem... Vidite se sve ovdje. Šta se vidi? Čujte komentare ti, Boris. Da vodim te. Devito Valum je baš dobar, stvarno. Ne vodi te. Ne, tamo mi misli, je li idete na Music Week? Pa ne. Ne stižemo ove godine, a i... I kakve budale idu? Da. To je ovo, mladi bej. Kad će nova pesma? E pa, danas bi trebalo da mi se pošalje finalna verzija i da krećemo da se bavimo oko spota. Hoćete da Stefan bude u spotu? Misliš da budemo u duetu, buraz? Ne. Ajde napravimo duet neki, bez evancije. Pa... kad bi nam neko ponudio dobru pesmu, možda i bi. Znači ja Moreno i... Ljudi, novi klip izlazi za 10 minuta na YouTube-u, a do tada odite brzo na Instagram. Do tada me boli stomak. Odite brzo na Instagram, izašla je nova slika koju smo izbacili pre sat i po vremena. Opa! Ana koja se probudila ima 5... Ana koja se probudila ima 5 minuta, nije ljudi do toga nego... No da smo sjebali vremensku zonu, probudili smo se pre pola sata, ali džaba kad je u Havani trenutno, brate, 5 ujutru. Da. Ali 5 ujutru, hvala puno ljudi na... Zna Stefan, ja ustajem bukvalno u 9 ujutru ili čak nekad u pola 9 i budim ga jer mi je dosadno. Znači ja sam baš rano ranilac. Sad ću ja dođem. Rano ranilac, kokoš? Da. I onda... kako se zove... Mi je sad ovo baš teško da se... Pogodite... Kako se koristiš da ti je tako čisto lice, ali meni je čisto lice. Jes, pogodite koje je naše naočare, braći. Jes, u kojem je bolje stoje ljudi ove? Ovo sam baš teo da pitam ljudi. Znači, pogledajte kako mi ove stoje. Inače, ove sam kao zaboravio u Madridu. I na kraju mi Jana našla. I ove. Ovo su dva ista modela. Pa, opet ti dobro stoje. Znači, ove su jedan broj, a ove koje nosim su dva broj. A za šta ti je ovo? Za koje odavde? Za ovo? Ne. Nego? Crne. Kako crne, buraz? Ove ti dobro stoje. Ove su me smorile jer ih nosim godine dana. Ali su baš dobre, buraz. Dobre su ove. Kupit ću još jedne. Citišice. A što crne, buraz? Kako crne, ljudi? Hvala puno ljudi na srcima. Ljudi, niko nije primetio da sam skinula trepavice. Ti me voliš? Da. Kola. Obe su dobre. Benja, hvala puno na srcima. Andreja, Mićo. Mićo! Niki dongi kao. Ljudi kraj. Koliko je kod vas sati? Sada je normalno vreme. Nije reklama, buraz. 10 do... Kako je bilo u Sartiju? U dva ljudi izlazi klip na oba kanala. Užas, buraz. U dva izlazi novi klip na YouTube-u, prvih 100 komentara dobija srce. Izašla je nova slika i na Instagramu, koja je, iskreno, nije loše prošla.
Baš je dobro pravo. Izašla je nova slika na Instagramu, idite brzo da je lajkujete, komentarišete. Koja komentariše dobija pozdrav, eto. Znači, dobijate pozdrav svuda. Znači, šta god da uradite. Skokovska Isidora. Skokovska Isidora dobija pozdrav na Instagramu. Izašla nova slika Stefan Donja Crte Janković CH. Na oba kanala video, da, ba to! Nova slika i kažeš tvoj Instagrama na moj Instagram. Pa je izašla i na moj buras, pojeniš profili. Oduvo! Šalim se. Stefan se takmiči stalno sa mnom. Ja ne znam šta je tvoj problem. Dobro, ajde, šta je? Šta se pije? Evo, sad ćemo vidimo koje komentariš. Viš kako sam ja dobro, mi stalno palimo kod tebe na lajku. Dođi te bolje, dođi te bolje. I ti samo sebe reklamiraš. Kako sebe reklamiram, buraz? Ti si ovdje došla zbog reklame! I onda sebi nabija pratioce i onda mi kaže, aj, evo vidiš, imam više od tebe. Šta ti to znači? Evo, da vidimo koje komentariso, najpre najnoviji. Bože me sačuvaj. Užas, užas. E, idemo da, ljudi, ovo je mail je bio baš... Kako mi komentarisala? Pozdrav za, da vidimo koje sve komentarisalo. Znači, Instagram Stefan Donja Crta Janković CH. Komentarisala nam Batric. Znači, pozdrav za Priv Maja, Armin, B76, Gabi, Je, Ajla, SGN, Emina ovde, Slađena, Segdi, Milica, Priv 08. Krila MP3, Damen KHM, N. Sljuković, Ajla, M. Stolić, Leonarda, Beršan, Kandijana, Ele, Napriv i Ana XBest, Nini, privačite ti malo. Ajde. Dokle? Hoćete ovako da... Sari, Priv 1, Iv, Donji Crta, Ana 1, 4, 2, 7, Da li je Janko ljubomoran, neko napiše. Je li Janko ljubomoran? Da. Na šta jebem ti kruh? Gledamo, moram da čujem. Tipa u klubu kad smo ti kažeš, gledaš samo mene, ne gledaš drugi, samo mene gledaš. Pa dobro, to je prva stvar normalna. Škorpija na čelu mu piše. Znači, to je prva stvar koja trebaš da znaš. A, Tomić Anđela 3, Milica Donji Crta Mladenović, Nije Joksi. Subić 07 je Liha, Simona Pavlović. Ko komentariš na ovu sliku na Instagramu dobija pozdrav. Za 7 minut izlazi novi klip na YouTube-u. Da vidimo kako prolazi slika. Opa! Doca. Roveru. Na Melan Privatan, Ana Vranjković, Emilija, Jovana Grujović, Mili... Jesi sabila tam mail? Da. I nas kog? Pa vi. Poljubac, ajde dojte na jednu smoku. Evo ti. Ukud smoku. Vidjet ćete u klipu ljudi nešto više od poljubca. Vidim. Brate, iskopirala si mi sve, buraz. Iskopirala si mi ovo, iskopirala si mi ovo. Ne, ja sam to prva stavila. Ajde, nemoj da me zajebavaš, poslao sam ti, brate. Ajde, da vidim. Evo ti kad sam poslao ovom liku. Ne, ajde da vidim, uđu kod mene u chat, uđu kod mene. Ne, evo, nemoj da me zajebavaš, buraz. Stvarno si idiot, majke mi sam. Evo, naš prvi poljubac napokon zajedno. Ti si stavila, napokon smo zajedno naš prvi poljubac. Daj, nemoj da me zajebavaš. Nemoj da me kopiraš više, buraz. Evo ti, idi promeni. Neću. Drži. Neću. Nećeš to da izbaciš, buraz, ajde. Nemoj da me zajebaš, iskopirala.